Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla, dobrodošli u novi video. Kao što vidite, nalazimo se u našem studiju, a moj današnji gost, na moje veliko zadovoljstvo, je jedan od najtalentovanijih, ne samo srpskih, nego i boraca na Balkanu, Miljan Bušido Zavković. Miljane, dobro mi došao, jako mi je drago da te vidim. E, bolje te našao, hvala na pozivu. Eto, i meni je drago što sam ovde sa tobom i možemo da pričamo malo o meni i o MMA-u. Slažem se, eto već dugo razgovaramo da snimimo, da se nađemo, ali čekali smo da prođe tvoj meč posljednji koji si imao na EMC-u, ali o tome ćemo nešto malo kasnije da ostavimo gledalcima. Za početak kaži mi kako si ti, šta se radi kod tebe? Pa, trenutno je ono, manje više odmor, znaš. Gledam da napredam, što se kaže, da povećam skill. Treniram, ali ono, manjim intenzitetom. Tu sam, imam par nekih povreda koje saniram trenutno, ono, što se kaže, kroz trening, ali u principu odmor i čekam neka sledeća takmičenja. Ja se nadam, bit će rvanje, bit će jiu-jitsu, a onda MMA sledeće godine, ja se nadam. Ti si poznat kao borac koji se takmiči u svim disciplinama, radio si i rvanje, i grappling, i jiu-jitsu, i MMA, i boks, nema šta nisi radio. I što najbitnije, u svemu su bila najsjajnija odličija. Pa znaš kako, trudim se da ostanem aktivan. Nekako kad nemam borbe i kad nemam takmičenja, znaš, opustim se mnogo i ono, hrana, znaš, gluposti, onda kao pa mogu da propustim jedan trening. Ovako kad imam takmičenje, onda mi je lakše, znaš, ono kao znam, to mi je posao, znači trening, kuća, znaš, spremam se uvek za nešto, iskreno volim da se takmičim, znaš, to mi je ono, znaš, volim te pojedinačne sportove, volim rvanje, volim džiu-džicu, znaš, sve što ima veze sa borilačkim sportom, stvarno, znaš, ja sam zaljubljenik u to, tako da gledam da izađem na svako takmičenje koje mogu, znaš, i koje mi, ono, telo dopušta. Pratim tvoju karijeru od samog početka, od prilike kada si ti izašao u amaterske vode, to je neki i početak mene kao Triangla i Nine. Sećam se da si onako tu nekog klinca koji dolazi iz Lapova došao do toga da u jednom momentu nisi imao protivnika u amaterizmu. Onako vidi se veliki napredak kod tebe, onako ušao si, što bi se rekli, na mala vrata i napravio velike rezultate. Pa znaš kako, ono, mislim, ja od prvog dana kada sam ušao u salu, to sam već pričao, kako se zove sa tobom, ja sam znao šta hoću. Znao sam da hoću da budem najbolji i na tome sam radio bukvalno od prvog dana. Znači, nije bilo ono kao, hoću da budem šampion Srbije, znaš, ili šampion Balkana, Evrope. Znaš, ja sam gledao da budem najbolji na svetu od prvog dana, tako da na tome radim i dan danas, ono. Generalno, mlad sam u sportu, treniram možda MMA 4 godine. Znaš, za te 4 godine imam 8 amaterskih mečeva u MMA-u i 4 sad profi. A plus takmičenja, rvanja, džiu-džica, to je, ne znam, nisam ni brojao nikad. Tako da, što se kaže, trudim se na svakom treningu da budem najbolja verzija sebe i da gurnem sebe što bliže tom vrhu. Svaka čast o tome. Za eto nepunih godinu i po dana tvoja profesionalna karijera je stigla onako do prilično lepih rezultata, debitovao si na MMA ligi, tu si odradio 2 borbe, 2 pobjede, zatim nakon toga dolazi poziv za Brave, gde si za protivnika imao Ahmeda Simseka, ako se ne varam, iskusnog Turčina, za kog su mnogi mislili da će biti onako veliki ispit za tebe i onako razmišljali su da li si dorastao tome, ti si bukvalno pregazio 30 plus čoveka, onako tu si nas sve iznenadio, da bi zatim, eto, pre 2-3 nedelje koliko na EMC-u pobedio opasnog Murada Televa, ozbiljnim nokautom, ajde da krenemo od samog početka, od tvoje profesionalne karijere, kako je proticao taj tvoj put, tvoj napredak? Pa eto, posle, eto, 8 meča u amaterskom MMA-u, dobio sam poziv da radim profi, što je moj trener Goran mislio kao logičan put dalje, pošto je, onako nisam imao protivnike više, mislim, u Srbiji s kim da se borim. Tako da usledio taj prvi profesionalni meč protiv Makedonca. Andrej Stojanovski, ako se ne voljam. Njega sam završio u drugoj rundi. Posle toga, naravno, posle te takve pobede, usledio je sledeći meč. Znači, bolja konkurencija, što se kaže, bolji protivnik. Benjamin Molnar. Molnar, Mađar.
12 mečeva iza sebe, radio sa ovim momkom koji sad borio se za titulu u Bellatoru. Adam Boris. Adam Bović, da, tako. Dva meča čak dva meča da imao sa njim. Ja mislim, jednom je izgubio, jednom je bila diskvalifikacija. Tako je. Tako da, iskusan protivnik, njega sam dobio na tri runde odlukom. Ali si ga tukao, što bi se reklo, tu se onako videlo da si za ozbiljna dela, što se kaže. Da, pa bio sam dominantan u svim, kako se zove, rušio sam ga, dobio sam ga u stand-upu. Znači, jedini razlog što ga nisam završio je zato što je nenormalno čvrst dečko. Znači, tvrd borac, stvarno kao kamen. Sećam se, udaram ga front kickom i gledam šta je ovo, znači, kao u betona sam udario, a ne u čoveka. Znaš, tako da, imao sam negde, u sredini meča sam video da neće to da ide na završnicu, tako da, odradio sam pametno, rušio sam ga u drugoj i trećoj rundi. Na kraju to je ono što ti treba za iskustvo. Da, pa, mislim, gledaš da uđeš i da izađeš što pre iz tog kaveza, ali svakako treba ti to iskustvo, jer doći će kad nećeš moći da završiš nekog, tako da, mislim da mi je dosta značilo taj meč, da me gurne napred i da vidim šta treba sve da se izdrži da bi dobio neki meč. Znači, 3x5 minuta uopšte nije malo vremena sa nekim koji se isto sprema. Pogotovo mesecima. Sa seniorima, da. Da, pogotovo neko ko je stariji, možda 10 godina od tebe. Znači, to su već zreli ljudi, znači čvrsti, znaš, godine treninga iza sebe. Tako da, što se kaže, on je bio veliki step up u konkurenciji, nikad nisam se borio sa tako nekim borcem. Nakon toga dolazi Brave, jel tako, i tvoja najveća pobjeda u karijeri. Da, nakon toga je Brave dolazio u Beograd, u Srbiju. Dobili smo za protivnika Ahmeda Šimšeka, tad imao skor 5-1. Iskusan borac, takmičio se u boksu, u kickboksu bio. Muay Thai. Da, Muay Thai. Reprezentaciju Austrije. Tako da, tvrd borac isto, ne znam, mislim, isto 10 godina stariji. Jesu, on ima 32-3 godine. Tako nešto. Ja sam imao tad 22, on, ja mislim da je 10 godina baš razlika. Ali, izuzetno tvrd borac i radio sam 3 runde isto sa njim, tvrd meč, onako, ne bih rekao dominirao, ali bio je ono neizvesan do samo kraja, što se mene tiče, ja uvek volim da završavam mečeve, da što se kaže, da ne bude sumnje ko je pobednik, tako da, ali opet on se ispostavio kao veoma tvrd borac, išao sam da ga rušim, nije išlo prve 2 runde, u trećoj sam uspeo, tako da zapečatio sam tim meč. Ali opet, da radim sa njim, sa nekim koji je radio, ima ko zna koliko amaterskih mečeva u boksu, takmičio se za reprezentaciju, da ja radim stand-up sa njim 3 runde i da budem ono, za nijansu bolji, opet velika stvar. Slažem se, svaka čast na tome. Poslednji u nizu, to je meč protiv Murada Televa na EMC 7, je li tako? 10. Ja se izvinjavam, MC 10. Pobjeda onako, brutalnim nokautom, prva runda ako se ne varam, prva minuta čak borbe da je bila. Ja mislim da je 58 sekundi trajalo meč, sve ukupno, tako da ekspresna pobjeda što se kaže. Dobar protivnik, tvrd, čečen. Borac, iskusan isto, da. Takođe je dosta stariji od mene, mislim da ima 28-9 godina, tako nešto. Ali dugo se, ja mislim da je prvi profi meč uradio 2011-12. Ti tada nisi ni razmišljao da kreneš, da treniraš. Ja tada nisam znao šta je MMA. Bukvalno. Proći će još, ja mislim da sam 2018. ja krenuo da treniram MMA. Znači, pre 4 godine. Tako da, on se takmičio 2012, znači 6 godina pre mene, to profi. Tako da, iskusan protivnik. Međutim, gledali smo, ja i moj trener Goran, gledali smo njegove prethodne mečeve i ista situacija se desila kao na mom meču u njegovom prethodnom, gde se savio na svoju desnu stranu. Njegov protivnik tad nije uspio da iskoristi to, ali ja sam to gledao i mi smo se spremali za to. Nismo baš za kick, ali imali smo u vidu neko koleno,
Međutim, ja sam u meču... Refleksno, da, što se kaže. Refleksno video da ide i da bi moglo da prođe, tako da bacio kick i to je to. Baš je lepo bilo, idealan tajming. Pa, ono, perfektno se pogodilo sve. Mislim da taman se savio na stranu, spustio ruke, ja sam bacio visoko kick. Kazna. Pravo u bradu. Tako da, mislim, to je baš puklo. Znači, ja u trenutku nisam čuo dok se odvijao meč. Mislim, ono, sve adrenalin i sve. Ali posle, kad sam gledao snimak, to je zvonila cijela hala od tog kika. I on se baš stavio prema kiku, znači nije bilo ni... Da, nije to je stran... fizika, on je tačno... Da, pravo u bradu, znači nije moglo bolje od toga. Ne znam da li ono, da li je bio neki nokaut takav u skorije vreme, levo malo. Da, idealno, baš je bilo brutalno. Perfekt. Umeđu vremenu otišao si, eto, kao što si pričao sa mnom u razgovoru pre snimanja, znamo, treniraš u Lapovu, iz Lapova si u Sekutav Smedevo treniraš, sam si se uputio u UFD gym. Da, tako. Što bi se reklo, dobar dan, ja sam došao, odradio si odličan trening, dobio si ugovor sa UFD, sport managementom, zaslužio si nastup. Da. Na EMC-u je, možeš malo više o tome da nam... Pa eto, neka, što se kaže, nisu oni mene tražili, ali mene su dobili, tako da... Ja sam to hteo, mislim, gledao sam šta je sledeće za mene, šta je prava stvar koju treba da radim. To je bilo da nađem menadžera dobrog koji će mi pomogne da gurnem karijeru dalje, korak dalje. Mislim, gledam da se okružim najboljim ljudima, a jedan od najboljih je sigurno UFD i Ivan i Tomi. Tako da, hteo sam njih, otišao tamo. Da. Otišao tamo, odradio trening. Verovatno mi se svidelo to što su videli na tom treningu, tako da ponudili su mi ugovor, ja sam potpisao i to je to, sad sam kod njih. Što se kaže, oni mi vode karijeru, tako da sad se pitaju Ivan i kako se zove moj trener Goran, ja, hvala Bogu, ne moram da razmišljam o tome. Da, moje je da treniram, da budem bolji iz dana u dan, da pobeđujem mečeve. A sve ostalo je na njima, tako da verujem im 100%, mislim da imaju moj najbolji interes u vidu. I to je to, mislim, tu sam gde jesam. Sad, videlo se da sam povukao pravi potez sa ovim mečom. Tako je. Znaš, bio je dosta veliki pritisak na mene. Pogotovo ulazim u taj meč, nikad se nisam takmičio van Srbije. To je bila velika stvar, znači uvek je bilo u granicama naše države, nikad nisam išao negde van. I to je isto bilo dodatan pritisak i sve. Seća se kad sam izlazio u prema kavezu, ono, gledam, slomiće me pritisak, znaš, ono, trema i sve, ali sam se trgao ono, u trenutku, rekao, nema nazad. Tu sam. Sad, tu sam, znaš, stigao sam, ovo sam teo, tako da cepamo napred. Ali, ono, kad uđeš već u kavez, kako se zove, u oktagon, nema posle dalje. Mirna glava, protivnik i to je to. Fokus, da. Da. A eto, i treba si da opravdaš taj pritisak, potpisao si tek za management, dobio si šancu, da. Sve je bilo na tebi. Kako si zadovoljan UFD gymom, tretmanom boraca, treninzi? Da. Pa nema šta, tamo je sve vrhunski. Znači, na vrhunskom nivou imaju odlične borce, tamo, što se kaže, krem de la krem, MMA-a. Mislim, samo da budeš, kako se zove, ja sad kad sam poslednji put bio, samo dva čoveka, Soldić i Jaroslav Amosov. Znači, vrh svetskog MMA. Znači, dva borca i vidiš ta dva borca u ono sali, kao treniraš sa njima, znaš, ono, bukvalno nestvarno. Znaš, samo to, samo da gledaš njihov trening, znači, uživanje. Ja bi mogao da sednem ono sa strane i da gledam samo kako treniraju, pogotovo Jaroslav Amosov. To je neverovatan lik. Znači, nisam video tako nešto, znači, nikad. A bio sam u mnogo klubova, bio sam i ovde kod nas, i u inostranstvu, i gledao sam mnoge borce. Znači, ono što taj čovjek radi, stvarno neverovatno. Nije ni čudo što ima takav skor. 26-0 u MMA-u. Znači, 26 protivnika pobedio bez poraza. Tako da, on mi je, pričao sam sa njim, i on mi je rekao da ima mnogo više meča. da mu nisu upisani. Nećeš više. Da, da. A
plus preko toga combat sambo i da, ono, da, da, bio da. Je ne znam koliko puta svetski šampion u combat sambo. Tako je. Ko ti najviše pomogao od bovaca iz UFD-a? Pa, generalno najviše sam radio sa Antonom Račićem. On je moja kategorija i on je stvarno bio, stvarno sam bio iznenađen njegovim pristupom pre meni. Mislim, ja sam niko i ništa došao tamo kao ono, totalni nepoznanik. Znaš, on je bio tu oko treninga, pomagao mi, davo savete. Ja gledam, znaš, ono, kaj je sve šampion, znači, bivši. Znaš, kao dođeš i on kao, znaš, e, ovo ti je loše, ovo ti je dobro, znaš. Gruvaj samo dalje, dobar si, znaš, ja gledam. Koliko ti znači psihički to u smislu, par meseci pre toga si bio u Srbiji, u Smederevu, gde da. Realno ceo klub radi za tebe, nemaš toliko ni adekvatnih sparing partnera, onda par meseci kasnije nalaziš se sa Soldićem, Račićem, Amosovim, Magomedovim, Abusom i ostalim borcima. Da, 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 pa neverovatna stvar, iskreno. Znaš, to je neki san, znaš, svakog borca da bude tu sa najboljima. Tako da, stvarno ostvarenje sna, što se kaže, jako sam srećan što sam tu i što imam priliku da treniram s takvim borcima, da gledam kako oni rade. Najviše ti znači to iskustvo da vidiš kako drugi ljudi rade, kako treniraju, kako se nose sa pritiskom, sa svim, sa povredama. Znaš, sve to ulazi u, što se kaže, mentalitet jednog borca. Tako da, dosta mi znači, samo što sam tu. Znači, znam da kako se zove, radim pravu stvar. Izvini, telefon. Nije što, nema problema. Osećaj se ovde kao kod svoje kuće ovde, može i da se psuje, da. I da zvoni telefon, tako da opušteno. Bez cenzure, što se kaže. Da, da. Koliko ti psihološki znači to kada vidiš sebe u odnosu na borce evropskog i svjetskog kvaliteta, kada vidiš da ne zaostaješ mnogo za njima i da si od nekih da. Bolji, da li je to ono što se kaže o čemu si maštao? Pa da, naravno. Znaš, u Srbiji, dok si u Srbiji, ne znaš koliko si dobar i uvek gledaš. Znaš, hoćeš da se testiraš sa tim borcima, da vidiš gde si ti u odnosu na njih. Znaš, tako da, velika stvar. Znam gde sam, znam da sam radio pravu stvar, znaš, da sam trenirao kako treba, jer čim mogu da radim sa njima, da mogu da budem tu, to je dokaz pravoj stvari koju smo radili. Ja i moj trener Goran Ristić, koji je možda, što se kaže, najviše zaslužan što sam ja sad ovde, jer da nije bilo njega, vratno se ne bi ni takmičio dalje, jer on je bio i pomoć i podrška i sve, i stvarno mnogo više je za mene od trenera, znači od samo trenera, i prijatelj i čovek s kojim mogu da pričam, ne samo o sportu, o životu, i koji mi je dosta pomogao, pre svega psihički, znači da imaš nekog, znaš, s kojima možeš da dođeš sa svojim problemima i sa svim, tako da mislim da radimo pravu stvar i da idemo pravim putem. Veliki pozdrav za Govana, vi stiće ovim putem. Tačno se vidi ta povezanost između tebe i Govana, da je to odnos više nego trener borac i eto, nadamo se da će tako ostati i što bi se reklo, predviđamo vam svetlu budućnost. Hteo sam da prokomentariš ovo malo to, onako, kompletan si borac, onako jedna si od prvih, cela ta tvoja generacija, prva generacija kompletnih boraca iz Srbije. Mislim da će Evropa i svet tek zapamtiti amatersku generaciju koju ste ti, Vojče, i da ne nabravim još mnogo ti momci koji ste kompletni borci. Šta misliš, gde imaš najviše prostora da napreduješ i pored činjenice da si u svemu podjednako dobar? Pa mislim da imam svugde prostora da napredujem. Gledam svaki dan da budem sve bolji. Kada radiš sa vrhunskim borcima, tek tad uviđaš svoje mane. Znači, Oni umeju da iskoriste svaku sitnicu koju radiš pogrešno. Znači, video sam mnogo grešaka, kako se zove, koje nisam video ovde u Srbiji. Jer nema te konkurencije da napravi takav pritisak, da kreću greške, da se ispoljavaju. Tako da, imam još dosta da radim. Nisam bukvalno ni zagrebao površinu MMA-a, tako da trudim se da budem sve bolje, ali mislim da stand up tu imam možda malo više nego grappling, rvanje i parter. Shodno tim što možda i više malo radimo, što se kaže, grappling. To je i baza sekutava na neki način. Da, da. Da, samim tim što sam ja i u rvanju, takmičim se tu.
nisam se toliko takmičio u nekim udaračkim disciplinama koliko sam u grappling disciplinama. Tako da verujem da udaračke tehnike, ali s obzirom da planiram da idem često u UFD, verujem da će to da bude, da ide svojim tokom, što se kaže. Trenirao si na dosta mesta i ovde u Srbiji i inostranstvu. Koje je to iz tvoje perspektive mladog borca? Koja je razlika u trenažnom sistemu u Srbiji i da kažemo po Evropi? Pa, ima li je? Ja mislim da. Pa, što se tiče treninga, trening kao trening, ne može niko da smisli sad nešto, novu tehniku ili neku, što mi ne možemo da vidimo. Sad imamo YouTube, kucaš na YouTube-u, bilo koja stvar koja ti treba, ali mislim da se kod nas najveći problem je to što oni dođu ujutru i imaju MMA trening, znaš, što kod nas nema, jer ti ideš, radiš ili si ovamo, ili nema termina ujutru. Oni dođu i ujutru je sparing, znaš, ono. Dođeš, ujutro je grep, dođeš, ujutro je rvanje, znaš, što nema kod nas, i mislim da borci većinom, znaš, ujutro rade nešto drugo, trče, treniraju teretani, tako da to je jedna velika razlika, i onda kad se spoje par meseci ili godinu dana, on ima 200 treninga više od tebe, i kako da ne bude bolje, znaš, dok si ti dizao tegova, on je radio sa ljudima, sa mesom, znači, sa živim čovekom, tako. Znači, to je, mislim, najveća razlika, ali video sam da nije to toliko koliko izgleda nama daleko. Znači, kao oni su sad nešto super, super heroji, a mi smo kao obični smrtnici. Nije tako, ono, samo treba da se koriguju. Bukvalno su sitnice u pitanju. Što ja kad sam otišao tamo, nije bilo čoveka s kim ne mogu da radim. Znači, bez obzira koliko su dobri i sve to. Ali, znaš, kaže ti da radiš pravu stvar, samo treba vreme, treba godine treninga, treba konstantno, znači da se napreduje, da se radi na svim segmentima, samo kontinuitet, to je ono. I verujem da će tek da vidi ceo svet za nas, što se kaže za Srbiju i vjerojatno za celi Balkan, tek će da krenu borci, da isplivavaju odavde i da pokazuju njima. Slažem se, tu poslednjih par godine nenormalan je hajp oko MMA na Balkanu. Kada pogledamo koliko je to ranije bilo nezastupljeno, sada je onako baš poprilično to na visokom nivou i mislim da će generacije koje dolaze napraviti već mnogo rezultata od prethodnih i da će još dodatno podići svest ovog sporta, a ti si definitivno jedan od predvodnika te generacije. Da, sigurno, pa iskreno drago mi je da je tako, da mogu da... Generalno bio je plan da kad već idem ono, ka vrhu, da povedem celu svoju zemlju sa sobom, znači sve momke koji su tu i svakom kome treba pomoć oko sparinga, oko treninga, ja sam tu, samo treba da mi puste poruku, ja ću uvek doći gde god treba, znači što se tiče treninga i neki momci koji su u mojoj kategoriji, bez obzira bili oni amateri i profesionalci, svakako sam tu da pomognem svima. Samim tim, mislim da trebamo više, mala smo zemlja, znači nema puno boraca i sada se mi delimo po klubovima ili po ovome ili onome, znači trebali bi svi da treniramo zajedno i da se držimo što više zajedno. Znači kao što se momci drže, znaš, Rusi, Čečeni, Dagestanci, oni se... Imao si priliku da treniraš, da. I vrato znaš kako se oni u sali gledaju. Da, oni se drže zajedno, znači treniraju zajedno, pomožu jedni drugima. Mislim da je to sistem koji mi treba da prihvatimo i da ćemo samim tim da napredujemo mnogo brže i mnogo bolje. Mislim, ja sam trenirao po većinu najboljih klubova, kako se zove, u Srbiji. Tako da nemam problema s tim da odem bilo gde. Mislim da me ljudi cene i poštuju bilo gde da odem. Znači, nigde nemam čoveka, da kažeš, iz MMA sporta sa kojim sam u lošim odnosima. Znači, stvarno, i većina, znači 99% ljudi iz MMA su stvarno dobri ljudi, kad pogledaš, na kraju krajeva. Tako da, trudim se što više da obilazim klubova, da idem po što više klubova, treniram sa što više ljudi, tako skupljaš iskustvo, tako napreduješ. Znaš, svako ima da ti pruži nešto drugo. Tako je. Ali, jedna stvar koja me ono, dosta isto usmerila u tom pravcu
i bukvalno činjenica koja mi je rekla da, da razmišljam u dobro pravcu, Jaroslava Mosova. Provodio sam dosta vremena pričajući sa njim. On ne zna toliko dobro engleski, ali ono... Sporazumem, slično da. Je rusko-ukrajinsko-srpski... Da, da, pričamo, ono... Što se kaže, makar rukama, ali... Razumemo se. Razumemo se, da. I on je... Ja sam ga pitao kao trenera negde drugde, pošto je bio u FD-u. I on je kao rekao, ne, ne, kao samo tu sam. Ali kad sam u Ukrajini, kao svaki dan sam u drugoj sali, znaš. Ja gledam, takav čovjek, znaš. Ono, nema, ima ljude oko sebe, ima tim, ali opet ide. Skuplja znanje. Da, skuplja znanje. Znači, to ti je eto, vidi, u kavanjem slučaju, činjenica. Naučit ćeš kako ne treba negde. Da, da, baš, sve baš to. Sve može da posloži kao primjer, nešto baš kao to. Dobar, nešto kao loš. Baš to. Uglavnom, svi rade nešto kako treba. Tako je, tako je. I... Znači, uvek imaš nešto što možeš da naučiš. I svaka promjena sparing partnera, trening partnera, donosi na napretku. Naravno, naravno. Naravno, svako, mislim da svako ima nešto da ti pruži, svako ima nešto u čemu je dobar, makar to bila jedna tehnika. Tako je. Znači, ako skupiš 200 ljudi, to je 200 tehnika. Ti si znači, ozbiljan nivo već. Već je ozbiljan nivo. Slažem se, nikad te nisam pitao ko je onako neki borac koji te inspiriše, ajde da kažemo, domaći i neki ovako na svetskom nivou. Pa iskreno, nemam nekog koji je, ono, kažem, favorizujem, da kažeš, ono kao ugledam se na njega, hoću da budem kao on, nego gledam sve borce, pratim dosta MMA, što je više moguće, znači oko mojih obaveza i treninga, pratim sve i gledam da od svakog pokupim nešto što radi dobro, neku tehniku, tako da nemam nešto, neki čovjek koji me najviše impresionirao to je Jaroslav Mosov, sam gledao kako trenira, kako radi ovo, naravno Roberto Soldić, nevjerovatan lik, znači šta je on sve uradio, govori samo o njemu, a plus i kakav je. I Robo je dokaz da je sve moguće, da iz male sredine može da se napravi. Bukvalno tako, i čovjek koji je ono, na zemlji i stvarno dobar lik i tu je, on je bio možda jedan od prvih likova koji sam ja tu upoznao. Znaš, kao on je došao kod mene kao ajde vidimo kakvi ste vi iz Srbije, znaš. Pozdrav za Robo ovim putem. Da, da, pozdrav za njega. Znači stvarno dobar lik, kako se zove. Vidiš da su, znaš, svi ljudi, znaš, ono, gledaš njih i misliš ono kao nešto, znaš, sad je on zvezde ili on tako sebe uopšte ne gleda, on je normalan čovjek, dođe, trenira, ide kući, tako da, najbitnije je ono, kakva si osoba, znaš, na kraju krajeva, kad izađemo iz sale, sve će proći, i titule, i mečevi, i karijera, znaš, ali kakav si čovjek, to ti ostaje do kraja, tako da, eto, još jedna lekcija, što se kaže. I svaka čast tebi na onako poprilično zrelom razmišljenju, s obzirom da si mlad momak koji je na početku karijere, dosta si onako svestan stvari na zemlji si i mislim da ti je to jedan veliki adut za nastavak karijere. Da, pa mislim ako u ovom sportu, ako nisi iskren prema sebi, znači, neko će da te povredi gadno. Znači, bilo to na mečevima, na treninzima. Znači, moraš da budeš iskren prema sebi, da znaš gde si. Znaš, ako nije problem da lažeš druge, ali ako kreneš da lažeš sebe, onda je to jedan veliki problem, znaš. I jedna stvar koja je takođe problem je ego. Uš, pogotovo, to je broj jedan. Pogotovo u našem sportu, jer mnogo boraca ima taj ego, ali, znaš, ne kažem da ne trebaju da imaju, znaš, treba jer to te gura napred, to da se dokažeš, da budeš bolji, znaš, na svakom treningu, znaš, da, ali... Treba imati meru i u tome, znaš. Treba znati kada guraš, kada da staneš malo. Tako da i ja učim, ja nisam savršen, znaš, ono. Svakim danom gledam da budem bolja verzija sebe, tako naprednom, ne samo kao borac i kao čovjek. Tako da tek prestoje velike stvari za mene. Da će vam da bude tako i mi veramo isto. Da. Šta je sledeće za tebe i koja je neka organizacija u kojoj vidiš sebe gde bi voleo da se boriš? Pa znaš kako, iskreno ne razmišljam puno o organizacijama, više me zanimaju borci i da bude što se kaže step up in the competition, znači da imam sve bolje borce, sve bolje, kako se zove, protivnike, nebitna je organizacija, bitno mi je da se borim sa dobrim borcima i da napredujem samim tim. Tako da šta god Ivan i moj trener Goran odluče, ja ću se boriti, nebitno.
Da li ima neko ime koje bi želeo? Pa ne, ne. Sam, znaš, nisam ja u tom fazonu da sad znam, prozivam nekog. Pokušao sam da izvučem, da, ali kao, znaš, call out, kao. Znaš, ali... Pa nemam, iskreno, znaš. Volio bih da se borim sa najboljima, znaš. Sad koji su u vrhu UFC-a. Eto, jedan protivnik koji bi... kojeg mnogo ljudi zapostavljaju i kojeg ne pominju, a jedan je od najboljih ikad. Možda i najbolji ikad. Ja bih rekao po meni da je možda najbolji borac ikad u MMA-u, a to je Dimitrijus Johnson. Tako da, da. Kad bi njega uhvatio, ali već sad mnogo smo daleko sa kilažom, ja i on. On radi 6-1 u, kako se zove, u One Championshipu, ja nema šanse da skinem na toliko kila, ono, dijetom. Tako da, ali eto, taj bi mač volio da radim, jer je on, smatram da je on jedan od najboljih. Tako da, ali on već je u godinama poznim. Na zalasku je, da. Da, ja tek krećem, ono, tako da. Da li ima neko ko te nervira? To te nisam pitao. Pa, onako borac neki koji ti je irritantan. Iskreno ne. Ja imam mnogo boraca koji generalno publika, većina publike ne voli, ono, ali ja gledam nekako drugu stranu. Znaš, kad gledaš borca, uvek ima dve strane, ono, novčića, ono koji vide publika, vide mediji, ona druga koje bukvalno niko ne vidi sem njihovih najbližih, a to je da svi koji su stigli tu u vrhu, znači imaju neku priču iza sebe. Tako da ja gledam tu stranu, što se kaže, i sa tom stranom uvek mogu da se što se kaže, da se povežem, jer znam odakle ja dolazim, kako sam ja krenuo, kako je sve išlo. Tako da, što se kaže, i ne, manje više i ne gledam tu stranu priče, više me zanima borba i šta oni pružaju u oktagonu, svaka nego šta pružaju van njega. Svaka čast. I za kraj pitanje, šta možemo očekivati od tebe u nastavku tvoje karijere? Pa možete očekivati da idem ka samom vrhu, znači da se borim sa najboljim borcima, ako mi da Bog zdravlja, da što se kaže, da izdržim sve te jake treninge i da idem pravim putem i nadam se UFC i ta titula. Kao što i svi borci sanjaju, tako i ja, svakog dana razmišljam o tome, razmišljam o toj tituli. Ne samo titule, mislim, titula kao titula po sebi ne znači ništa. Hoću da budem najbolji. Hoću da nema sumnje da sam najbolji. Tako da, kao što sad gledamo neke borce koji su u vrhu, tako da nekad u budućnosti gledaju ljudi mene, što se kaže, ali to bi volio, da nema sumnje ko je najbolji, da to budem ja. Tako da, idem ka tome, radim na tome svaki dan, pa vidjet ćemo dok le stigne. Svaka čast na tome, eto i mi želimo da ti se ostvare želje. Hvala. I još jedno pitanje imam za kraj, koju poruku možeš da pošalješ svoj MMA publici iz Srbije, sa Balkana i ljudima koji te prate i podržavaju? Pa eto, mogu da se zahvalim svima koji prate, ne samo MMA i mene. Eto, poruka je da prate borce, da prate evente, jer na kraju krajeva oni su ti zbog kojih se mi borimo, da nije njih, znaš, ne bi imalo nikakvog smisla boriti se pred u praznoj hali. Tako da, eto, jedno hvala njima i da nastave da prate i podržavaju ne samo mene i sve MMA borce, kako se zove, sa ovih prostora. Svaka čast još jednom na tome i na celom današnjem izlaganju, baš si me oduševio kako razmišljaš i nadam se da će mladi borci da slede tvoj primer i da će ići tvojim putem. Hvala tebi Božo na prilici da se pokažem iz drugog svetla, ne samo kao borca, već kao čoveka. Tako da, hvala tebi i vidimo se nekom drugom prilikom. Ja se nadam sa nečim na grudima ovde. Ja se nadam i hvala tebi što si odazvao pozivu, bilo mi čast i zadovoljstvo, nadam se eto, Bože zdravlja, da ćemo se vidjeti opet, da će biti novi mečevi, nove pobede, pojasi i eto da izveštavamo moju publiku o svemu tome. Da, ja se nadam isto. To je to, hvala puno svima koji ste gledali ovaj intervju, zapratite Miljana Bošida Zakovića na društvenim mrežama, podržite talentovanog borca koji je na početku svoje karijere, a mi se vidimo za nekoliko dana sa novim gostima u našem studiju.
sportski pozdrav i svako dobro.